Ja se veće si nadam. Nalazim se trenutno u bolnici Sveti Vid. Radio sam lasersku operaciju, skidanje dioptrije pre 4 meseca tačno. Imao sam veliku dioptriju, minus 4,5 sa cilindrima. Video sam možda 20% bez naočara. Ali sada nakon operacije je odlično, 100% čak, preko 100% vidim. Znači trenutno je odlična situacija, ranije sam imao problema, nisam mogao da se bavim sportom, na bazen nisam mogao da idem bez naočara. Sada je sve odlično, vratio sam se svakodnevno životu. Ovu bolnicu mi je preporučio prijatelj, koji je također radio lasersku operaciju. Bio je zadovoljan i zato sam i došao, rešio sam da ovde izvršim intervenciju. Intervencija je bila bezbolna, trebala je minut možda. Vrhunski doktori i sve je profesionalno određeno.